Konobara Veljka Žegarca, 19-godišnjeg momka iz Kleka, pretukli su gosti u jednom zrenjaninskom lokalu nakon što je insistirao da se raziđu u 20 časova dokad su zakupili prostor radi proslave dečijeg rođendana. Nakon što su ga pretukli, pretili su mu da će ukoliko događaj prijavi ubiti i njega i članove njegove porodice. Sem Veljka, povredili su i kuvaricu i njenog supruga. U noći na subotu na nedelju, 27. ako se ne varam, 27. Radio sam prvi rođendan i krštenje. Bio sam pozvan prvi put u tom lokalu da radim. Od 16 do 20 časova. Meni je napomenuto da gosti znaju da moraju do 20 časova da napuste lokale, a ja samo da priđem da ih podsjetim. Ja sam prišao nešto malo pre 8, 5 do 8 je možda je bilo. Napomenuo sam im, oni su meni rekli, možeš dve pesme. Srako, može naravno 10 minuta, neće meni niko da pravi problem. Neću ja da se obogatim ili propadne. Prišao sam posle 10 minuta, napomenuo sam im opet i taj dečko je skočio na mene. Počeo da me davi i da me vređa. Tu su bile pogrebne reči sad, ne nabrajem na televiziji. Ja sam tu otrgao i pobegao sam u kuhinju. Dao sam da izađem na zadnji izlaz. On je krenuo za mnom i počeo je da razvaljuje vrata. U tom trenutku, mamin ujna i ujak su pokušali da me odbrane. Ujni su joj slomili su ženi tri prsta, a ujaku njega su povredili. Udarili su ga, pa udario glavu dole. Ja sam pokušao da izađem na zadnja vrata, uspeo sam, ali u tom trenutku me sačekao njegov otac. I tu je počeo da me davi. U tom trenutku, dok me on davio, prišao je sin i počeo da me šutira. Ja sam u cilinu udarac i davljenja pao u nesvest. Bio sam možda 2 minuta u nesvesti, kad se probudio, šutno me je još jednom i tu su došli ljudi. Mislim, kogod je video, došao je. Tu su me odvojili, jedva su me odvojili od njih. Taj stari otac, na kraju mi je pretio, ako prijavim policiji, da će pobiti celu familiju. Će uzeti pištolj i da će nas pobijati. Uplašio sam se jako, pogotovo za svoju porodicu, tog brata i sestre, mali su ipak, i ne bi volio da se njima ništa desi. U Zrenjaninskoj bolnici lekari su Veljku konstatovali povrede vrata i grudnog koša, zbog kojih je nekoliko dana bio hospitalizovan. U urgentni centar smo otišli, prijavili smo policiji, tamo su me sačekali policajci, dao sam izjavu, odla su me doktori pregledali, išao sam i na snimanje, imam sve papire, da sam išao i ostavili su me par dana. Bio sam 5 dana u bolnici. Doktori su danonoćno bili tu za mene, stalno su me obilazili, ovim puta želim da im se zahvalim. U svako doba, kad god mi je našto trebalo, oni su bili tu. Malo mi je bolje, ali imam joj i dalje jake bolove i ne mogu toliko da se krećem. Zamaram se ponovno. Veljkova majka Ivana Pavlović rekla je da će podneti privatnu tužbu protiv lica koja su pretukla Veljka, te da će slučaj isterati do kraja kako više ni jedno dete ne bi nastradalo, kao što je njen sin nastradao ni kriv ni dužan. Te večeri ga je doveo prijatelj kući, kada je došao kući, kada sam ga ugledala, pitala sam šta se desilo, kaže dobio je batine od gosta koji je slavio unuku rođendan, nisam se razmišljala ni sekundu, istog trenutka sam pozvala policiju i odvela dete u urgentni centar gde su mu ukazali pomoć i tada je zadržan u bolnici. Sada ću pokrenuti privatnu tužbu protiv njih i očekujem da budu kažnjeni, da ne bi stradilo ni jedno drugo dete. Za Veljka svi u komšiluku i u porodici imaju samo reči hvale. Miran, tih, pošten i vredan, a pre svega dobar sin i dobar brat. Ovo su samo neke od reči kojim ga opisuju oni koji ga poznaju. Pa Veljko je miran, dobar, druželjubiv i odgovoran za svoj posao. Voli posao kojim se bavi i mislim da nije zaslužio ovako da prođe. Ipak je mlad, 19 godina i nije trebalo ovako da ispadne. Milka, kakav je Veljko brat? Odličan. Odličan? Da. Pa reci nam, jesi se ti uplašila za njega? Da. Jesi? Opiši nam još malo Veljka. Pa dobar je. Jel te sluša? Da. Imam još jednog brata od 6 godina, Luka Pavlović.
ide u vrtić i on je isto dobar, poslušan je. Povodom ovog slučaja pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su ŽS 65. i MS 90. godište iz Zrenjanina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. ŽS je po nalogu osnovnog javnog tužioca u Zrenjaninu određeno zadržavanje do 48 sati, a sutradan je uhapšen i MS, nakon čega su obojica uz krivičnu prijavu privedeni tužiocu na saslušanje, koji je zatražio da im se odredi pritvor.